tik tak, kuca 7 sati sat. Svanuo je novi dan, ja se budim radostan. Čim umijem lice, ruke i operem bele zube, tada je već 8 sati, mora nešto da se radi. Kad sat kucne 8:30, ja bih nešto da pojedem. Doručak mi mama sprema, evo hleba, čaja, džema. Kada 10 sati prođe, meni moje društvo dođe. Igri tada nema kraja, igramo se do beskraja. Tik tak, sad je podne, kuca sat. Malo sam se umorio, pa bih sada odmorio. Evo sad je 1 sat, treba da se ruča sad. Da se ručak dobro slegne, trebalo bi da se legne. Kada prođe 3 sata, u šetnju me vodi tata. Prošetamo sve do parka, tamo ima ljuljašaka. Oko 4 svakog dana, tuda prođe jedna dama. Ona belu pudlu šeta, pa je mazim jer je lepa. Tik tak, tika taka, evo je i moja baka. Znači da je 4:30, jer mi nosi sladoled. Izgleda da 6 je sati, mogao bih cveće brati. Ubreću ga mojoj mami, da joj dušu razgalim. Kada 7 sati prođe, ja već kući tada dođem. Tada počinje crtani, nadam se moj voljeni. Tika taka, 8 sati već je sada, vreme je za večericu, ispraznit ću činicu. Kada 9 sati prođe, u vodu ću ja da pođem, okupaću se lepo tada, jer mi prija topla kada. Koliko je sati sada? 9:30, kaže tata. Vreme je za bajku, omiljenu uspavanku. 10 sati sad je prošlo, san mi je na oči došao. Idem sad kroz snove slatke, sanjam mace, kuce, patke. Tik tak, sad je ponoć, kuca sat. Prošao je ceo dan, baš sam srećan, radostan.